sonio sam si ne pare. Nisam ti uzao pare. Pogledaj sve, nisam ti uzao pare. Tu ovdje sam stavio, daj mi zajebao, i to je telefon i pored pare. I poslije minuti, dobrodošli u moj video. U današnjem videu, kao što možda vidite po naslovu, najjače video. Ne govorim da je najjače video zato što je dobra ideja, nego zato što sam ja napravio najbolje prankove, tako da ne dužim, ajmo u video. Ljudi, izašli smo iz hotela, znači Kristijan je tamo malo dalje, on trenutno mene ne čuje, eno ga tamo, on snima neki vlog, iskreno neće očekivati ovo, prankovat ću ga malo na plaži, ovo ono, znači on trenutno tamo vloguje nešto, gubi se, ovo će biti najjači video za mene, bacite like i subscribe da probamo 3000 lajkova na ovom videu i ide part 2. Eno Guldenito sada trenutno nešto snima, sada ide prvi prank, evo ga. Uzeo sam ti kameru, uzeo sam kameru, to je to. Uzeo sam kameru, a ovo snima. Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što možete vidjeti po naslovu, Stevan je na vašem kanalu. Lajkite i subscribeite se na oba kanala. Ja sam uzeo kameru i pobegao. Tako da, ovo je bio prvi prank, ljudi moji, kad smo izašli. Gdje je Kristijan? Eno, ne znam ni gdje je, izgubio se. Tako da, ovo i dalje snima, evo. Vidite ljudi moji, ovo. Kristijanova kamera, evo, snima i dalje. Ugasit ćemo mu rekord da mu ne punimo memoriju, a mi idemo dalje, ljudi moji. Eno ga Kristijan, on je otišao polako tamo prema moru. On trenutno, kao što sam vam rekao, snima neki vlog. Sad ću ja nešto da mu uradim sa stvarima. Kao što možete vidjeti, ovdje su njegove stvari. Tu mu je majica. Tu su mu ispod pare i telefon. To neću dirati. Uzet ću ovo, pošto smo mi u apartmanu. Ovo je peškir od hotela. Ja ću to njemu sada da zakopam. To je njegov peškir. Tako da, evo, ovdje ću da ga turim. Turit će ga tu, ovako, pod pesak. Malo da ga isprljamo u fulu. Ovo sam ga isprljao, slomio sam ga. To je to. Ovo će biti najjači prank. Prank! Zakopao sam mu peškir. Ok, on je tamo negde. Vlogo je tamo, vidite ga tamo. Ok, evo ga. Neprimetno je baš. Tako da, sada čekamo da se vrati i da vidimo njegovu reakciju. On ima ovu konzervu, možda pesak da mu ubacim unutra. Evo, sipao sam mu i ovoga, malo tu, ovo mu neću dirati, u stvari stavit ću mu ovo u kesu i to je to, za početak. Sakrit ću ljudi ovdje kameru, ovdje ne bi trebao da je skontao, znači ovdje dole ću skontati da sakrijem kameru, ovdje dole, tako da tu ću negdje da je turim. Eno ga Kristijan, vidite ga tamo, moram brzo da sakrijem kameru. E, puna kasa, jesi snimio? Da, evo, čest nije. Puno ovo. Šta? Kako konzerva. Sti ostavlja. Ajde, nisam. Ajde, kad ćemo snimati ono? Sad ćemo. Koliko sad? Pare, gdje su mi, uzeo si mi pare. Nisam ti uzeo pare. Pogledaj sve, nisam ti uzeo pare. Ovdje sam stavio, daj mi zajebao, i to je telefon i pored pare, aj daj. Nisam ti uzeo pare. Daj mi pare, bio je telefon i pored pare. Nisam ti dirao pare, pare se šediš na njima. Tu su stajale pare. Aj mi zajebao. Nisu kod mene pare, ustani pogledaj. Ti mene praviš sad budi. Ustani pogledaj. Pomeri peškir. Eto, ja te pravim ludi. 10 evra i 20 lipa.
400 ovih i 27. Pa jel ti fali nešto? Ne fali ništa, buraz, nego šta mi tu, dobro, ovo sam ja pogrešio, nemoj mi puniti, pa ovo treba da jedem za klip, rekao sam. Ovo jedem kao što danas radim ovo izuzet za 2 evra i to je to, nemoj da zajebavaš. Nisam znači, ti nisam. Kako ja sad ovo kad otvorim, upašće mi ovo leblebije pesak. Pa očisti, očisti peškirom. Neću sa ovim, jedino sa drugim. Sam ja pomao tvoj peškira? Ne znam. Ponosi ona 20 apartmana. Da, da, roz. Ne znam. Si guzo? Ali što si takav? Kao šta? Možda i smeh. Aj, daj mi peškir. Nemam peškir, nemam peškir, vidiš. Šta si ga progutao, daj mi zajebavaj s tema, daj mi peškir. Gde sam mogu da ga sakrijem? Kako ja mogu da znam gde si mogu da sakrijem? Daj ozbiljno vrati peškir, zajebi. A sad ću. Zatvori oči. Nije. Šta? Zatvori peškir. Ne, u blizini, nemoj! Baci ga kod tebe! Nemoj tu! Nemoj mi tu, zajebi! Usro si peške, šta, s čim sad ovo dobrišam? Da poduvam! Pa poduvaj sa onim peškim. Poduvaj ga ti! Eno ga, Kristijan, eno ga, trči vamo! Moramo sad da ga prankamo! Evo ga, Kristijan, tu je? Jel hladna voda? Dobra! Evo, trenutno snimam onaj video što sam ti rekao, istražujem morsko dno. Što misliš, koliko će to imati pregleda? To je snimao braco Gajić. A, jebi ga. Znaš da sam isprskao telefon. Gde ti je GoPro? Gde ti je GoPro za istraživanje? Dođi. Evo jebote, ledena je to, da ti jebi. Ledena je, jebote. Pomao. Nemam A što? Što bežiš? Što bežiš, Kristijane? Dođi ovamo. Dođi ovamo, daj bežiš. Pomao. Pomao. Pa ne igramo bije, jebote. Ajde, bežiš više. Aj, beži, beži. Jesi se umorio? Jesam, to je malo pre snimao kad si me zebao. Da? Jesi umorio malo, a? Jesam, brate, ja nemam kondicije, ti si futbaler. Ja dižem u teretani tegove i nemam kondicije. Ljukoc. Prošlo je neko vreme, tako da sada ćemo da idemo da prankujemo Kristijana još jednom i možda još jednom i to je to za ovaj video. Znači, Kristijan se tu trenutno pere noge, trebam i ja da operem noge. Aj, peri. Evo, perem. Peškir, to je peškir si. Jel ti se pokosio peškir, a? Nije strašno. A uđeš malo, ajde, kad se već zapeni, uđi još. Ajne, seri. Uđi još. Prestani da snimaš stalno taj klip, jako je glupo. Pa nije, istražuje morsko dno. Niko neće gledati taj klip. Ti baš? Ti baš ne prestaješ da pereš te noge. Nemoj zajebavati. Ne prestaješ da pereš te noge. Aj nemoj. Sam je mokar ceo peškir. Lomao. Jel boli? Nije tvoje istaračeno sa ovaj. Neće, onaj bodyguard tamo stoji, neće me prebiti. Jel te boli? Slomio si. Izašli smo malo ljudi, tu smo tata, Kristijan i ja, idemo do nekog kafića. Tata, šta trebaju ljudi da urade ako već nisu? Da popiju pivo. Ne to, ono drugo, šta trebaju da urade? Da baci like i subscribe. Tako je, tata, kako? Stevan MC. Kako to ne znaš? Znači, subscribe i like na Stevan MC kanal. MC, wow! Kristijane, mogu da ti sipam piće? Sipam. Nema veze, bacite like i subscribe ako već niste i mi se čujemo u nekom narodnom videu. Ćao!